U manifestaciji Noć istraživača na trgu ispred Doma kulture učestvovali su učenici gimnazije Pirot, ekonomske i srednje stručne škole, kao i predstavnici Muzeja Ponišavlja. Na zanimljiv način prezentovane su prirodne nauke i njihova veza sa umetnošću, što je bila i okosnica ovogodišnje manifestacije. Na štandu geografije, mapa Srbije i sveta i magnetići, koje su posetioci morali da rasporede na pravo mesto. Mislim da je interesantno da deca znaju otprilike gde žive, šta ima zanimljivo, koje su ta neka mesta koje treba da posete, šta je to nešto što nas kao državu karakteriše, ali i ostale države. I ove godine manifestacija je zaintrigirala prolaznike. Rado su učestvovali u kvizovima i eksperimentima. Najmlađi su mogli da izraze i svoju kreativnost. Manifestaciju su organizovali grad Pirot i gimnazija uz podršku Prirodno-matematičkog fakulteta iz Niša. Cilj ove manifestacije jeste da se različite nauke prikažu iz sasvim drugačijeg ugla nego što je to učionica, nego što smo mi onako naučili da radimo i da učimo, i da prikažemo mladima, budućim naučnicima, kakve veze ima, konkretno ove godine je tema nauka i umetnost, znači kakve veze ima nauka sa umetnošću. Mislim da smo četvrta godina u Pirotu što se tiče Noći istraživača. Uvek smo ovde i dobrodošli, i odziv je fantastičan, ja zezam Nišlije, ajde da ne kažem moje Nišlije, mi u Pirotu imamo više posetilaca nego Niš. Ranije smo čak dovodili iz Niša neke postavke, ali smo videli da apsolutno nema potrebe da Piroćanci, iako i tamo su u Nišu uglavnom fakulteti, to je interesantno, ovde su škole koje apsolutno sve odrade kako treba. Pirot je jedan od 250 gradova u Evropi u kom je organizovan program u Noći istraživača.